Znači, sastali smo se jednim divnim povodom, veliki koncert u Hangaru, tamo gde su nastupala mnoga velika imena. Kaži mi, molim te, kakav je osjećaj? Fenomenalan, drago mi je da po prvi put imam solistički koncert, pogotovo u mom gradu u kojem sam se rodio, Beograd. Nadam se da će biti veliki show, nadam se da će biti puno ljudi i ono što garantujem je ozbiljan spektakl. Da li postoje možda neki strahovi? Pa uvek postoje strahovi da li će to ispasti onako kako smo zamislili, ali ne volim da se vodim strahovima, više volim da imam veru u to što radim. Šta je najveći izazov velikih koncerta? Logistika. Hvala Bogu, ja se ne bavim logistikom. Bavi se moj tim, ali kada vidim koliko ljudi zapravo mora da bude umešano da bi jedan koncert bio funkcionalan, to stvarno pravi neku dozu panike i anksioznosti u meni, ali verujem ljudima s kojima radim i mislim da će to biti na ozbiljnom nivou. Na neki način to će biti kruna onoga što si radio celog leta. Kaži mi, molim te, kako je prošlo leto? Naporno, imali smo preko 60 nastupa tokom leta od juna do kraja avgusta, tako da iz duše sam ispustio, ali nekako, koliko god da si umoran kad iziđeš na tubinu i kad vidiš te ljude koji ti pevaju reči pesme od početka do kraja pesme, to je jednostavno osjećaj koji ti napuni sve baterije i uvek možeš još. Da li postoje neko specifično baš iskustvo koje si sada ovog leta stekao, nešto što ti je bilo baš onako najlepše, neki nastup možda ili nešto, neki događaj koji se dogodio da ti je baš onako značajan? Ma bilo ih je Top Hill Budva, prvi put u Top Hillu, jedan od najboljih nastupa u mom životu, tolika količina ljudi, toliko ljubavi na jednom mestu, to me, ovo sam baš bez teksta. Kaži mi, da li postoji možda nešto negativno što si ovog leta imao prilike da doživiš, konkretno mislim možda i na Music Week, ako misliš, ako znaš na što mislim zapravo. Na šta? Onaj moment, ja mislim da si pogođen flašom, yes. Tako je nastavio kao profesionalac dalje. Da li si imao možda kasnije još neko tako iskustvo? Ma nikad u životu, to mi je bio prvi put, ali skontao sam zašto su ljudi to radili na Music Weeku. To je bila opšta euforija i mislim, video sam šta su radili još mnogo dalje od Bina. Ljudi su se jednostavno dobacivali flašama, ono, gađali se jedni druge. Tako da, od te opšte euforije, sva sreća, flašica je bila potpuno prazna, tako da... Kakav je tvoj komentar sada kada se sve to slegne? Kako ti u stvari gledaš na to? Pa šta, ljudi smo. Mislim, na kraju dana ja na sebe ne gledam kao na neku megazvezdu i nedodirljivog lika čiji će ego sada da se sruši. Jer me je neko pogodio flašicom u glavu, baš me briga. Došao sam tu od 80.000 ljudi koji su tu bili tu noć, 79.999 su bili sreće što me vide, tako da, ono, super mi je. Pojedine tvoje kolege su imali neka negativna iskustva ovog leta, koncerti su im zabranjivani. Šta ti misliš o tome? Da li si ispratio možda to do nekada? Gde singericim koncerti zabranjeno? Znam, u Banja Luci je zabranjeno. Tako je. Ne znam koliko tu ima sada... Mislim da konkretno te zabrane i to o tome treba da odlučuje narod, šta treba da se zabrane, ne treba da odlučuje jedna osoba, jer onda to nije demokratija. To je nekako moja logika. I mislim da je svačije. Tvoja bivša devojka takođe je bila nakon koncerta stavljena na tapet i bila isprozivana zbog toga. Eto, da li imaš možda neki komentar, ona je prosto tvoja koleginica, kako to doživljavaš? Pa... To je jednostavno, ona je veliko ime i gde se pominje njeno ime, tu će biti velika prašina. Tako da, ja mislim da je to glavni razlog zašto se to radi. Takvi spinovi, mislim, svako ko je malo zreo, razume da se takvi spinovi rade ne iz razloga zato što je kao to nešto preterano loše, niti ona loše utiče na nekog, nego mora se skrene pažnja sa verovatno nekih ozbiljnih tema. Nakon toga je bio čak i zabranjen koncert u Vranju. Da, koncert je takođe upravo iz istog tog razloga, ne znam, to je opasno. Da li ti to vitlanje pištoljima ili gađanje čarapama vidiš kao nešto previše opasno i... Ne, ja smatram da izvođači kao izvođači nemaju neki preveliki uticaj na samu omladinu, mislim da to sve polazi iz kuće. Ja kao mali sam gledao Rane, pa nisam odlučio da budem ni Pinki ni Švaba. Mislim, to je i u vreme Mozarta si imao ludake koji bi, ono, pravili probleme. Mislim, nije to stvar muzike i onoga šta ti slušaš ili gledaš.
Naravno ima utjecaj, ali utjecaj kod određenih ljudi koji već imaju predispozicije da budu ludaci. Tako da, a pogotovo za nju, ne znam da li ona nije baš toliko kontraverzna u tom radikalnom smislu da sada kao, mislim da je to samo zbog imena. Da li je istina da postoji još uvek tu neka tenzija između vas dvoje? Videli smo nešto tamo na mreži se pominjalo, ti si pominjao i neko ime Anđela i to. Da li ti to, sada si nastavio dalje, imaš novo devojko, ili tako? Da. Ne, pa ne postoji, tenzija između nas dvoje nije nikada ni postojala, niti se mi bilo šta tu raspravljamo, niti imamo bilo kakav kontakt. Bukvalno smo, ona radi svoju priču, ja radim svoju priču, mene ne zanima šta ona radi, nju ne zanima šta ja radim, nekako potpuno dva različita sveta, ali smo imali jedan period gdje smo imali zajedničku istoriju i zato ljudi to konstantno povezuju jedno s drugim. I mislim da je stvarno, nekad ume narod malo da pretera, nekad ne, ali možemo, nije naša krivica. U svakom smislu ti si nastavio dalje posao u suštini Cveta, nastupi su puni, koncerti su puni, a pričalo se i to da ste uložili u jednu nekretninu, koliko znam, od Saše Popovića. Da, da, uložili smo u nekretninu, tako da eto sad se nadamo da će posao do Cveta dovoljno da to može se oplati. Vjećamo. Jasno, jasno. Hvala ti puno na vremenu. Želim ti još mnogo uspjeha i želim ti srećan i koncert koji će se pamtiti. Hvala puno.